izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moj današnji gost ima 32-3 godine i uživa toliko vaše ljubavi i poštovanja, se toliko dostojanstva nosi i svoj privatni poslovni život, da čak i novinari tabloida, kada ga intervjuišu, trude se da postavljaju isključivo pametna pitanja i trude se da budu dostojanstveni i da ga na bilo koji način ne uvrede ili ne poremete u tom njegovom stavu. Mila Marić, da li sam u pravu? Da li se svi trude? Pa dobro, da, nekako ja sam uspeo sa tvojim kolegama i koleginicama da izgradim takav neki otvoren odnos u smislu da se prosto znaju šta su granice i ne zbog toga što ja sad nešto tu, ne znam, ja šta izmišljam, nego prosto da ne bi bilo neprijatno i meni i njima i samim tim gledaocima ili čitaocima svejedno. A kako si kad se raspravljaš? Srčan. Da li si našao adekvatnu reč? Srčan. Srčan, da. Ne volim da se raspravljam, ali prosto nekad kada dođe ti taj trenutak, onda to, da, postane zanimljivo. Impulsivan sam. To, tako mi deluješ. Takav je karakter, šta da radim. Ja sad stvarno radim na tome da nekako taj svoj karakter malo zauzdam, da prosto ne vlada on nome, nego da ja upravljam njime koliko mogu. I onda smo i sa svojim karakterom se našao neki kompromisno rešenje. Ok, ovde možeš, ovo ne možeš, ovde upravlja racija. Možeš to? Pa, to je stvar vežbe, ja mislim. Ja ponekad kada slušam nekim izjavama, intervjuima i tako dalje, i kao vidim tu svoju staloženost, ali ispravim ako grešim, onda ovako pomenem ga pričam kao, ne, on će sad da podigne glas, on će sada da napada, šutne fotelju. Je se šutno nekad nešto? Pobio se? Pa dobro, mislim da... Pa što, kako da odgovorim na to pitanje? Nemam, ne, šalim se. Nemam ja tu, to sam uspeo da nekako zauzdam kod sebe. Te manifestacije toga kada prosto svi izgubimo kontrolu. Naravno, desi se i meni da izgubim kontrolu i to je nekako ljudski. Nisam mašina, nisam robot, nisam robokap. Prosto čovek sam i naravno postoje neke stvari koje vas pogode, iznerviraju sekundi, mi dignu pritisak na 200, odreagujem, podignem glas i tako dalje i tako dalje. Čak to nekad se i desi, naravno, možda i da nešto šutnem, ali ne seća se kad se to desi. Ali prosto imam ljudsku reakciju. Ali nekako pokušam i to da držim pod kontrolom. To je život ili Boga? Život? Ceo? Pa, ceo repertoar. Kad krenem, ako već krenem u tom pravcu, onda bi je lakše da verbalno izbacim taj osjećaj. I onda se tako nekako sve psujem u pod da ne bi nekog slučajno pogledao. Da ne ispadne da njemu direktno govorim. Ti znaš da je Balkanskom ulicom priča počela je tako pre 22 godine, tako što sam ja pravila priče sa onima koji su iz nekih manjih gradova došli u Beograd Balkanskom ulicom i onda umeđu vremenu je da postala emisija koja prosto govori o nekom životnom putu. Tvoj deo grada je? Vračar. Vračar. Sada Vračar, da. A tvoj zavičaj je? Ja sam rođen na Mirjevu Zvezdara, pa onda Banovo Brdo zapravo sam porastao tamo, završio osnovnu školu, srednju školu, fakultet i onda sam se seljakao tako, narednih 10 godina sam živeo svuda pomalo i sad poslednjih par godina sam na Vračaru. I kada se, uopšte se vraćaš ponekad, onako setite neka pesma, neki miris na period detinjstva, mama, lonac, ručak, vi, svi? Pa da, da. I to mi je, mislim, sve sad nekako, sve češće se vraćam zapravo u to neko rano detinjstvo i te neke godine kada prosto, jel kad ste dete, pa nekako potpuno drugačije percipirate stvari. To mi je dosta zanimljivo u odnosu na sve to, jel ja sam ipak
neko ko je odrastao 90-ih godina, jel? I onda mi je bilo zanimljivo kako, nekako više iz ugla mojih roditelja, kako su oni uspevali da to nekako prebaci u nešto drugo, da nas to sve spolja što se događa, što je njih, jel, ugrožavalo, što je sve ljude ugrožavalo, ne dopuste da ugrožava nas. I nekako to mi je sad zanimljivo, jako poslednje vreme baš često razmišljam o tome i sećam se razno raznih situacija i onda sad imam dovoljno, dovoljno distancu da mogu da napravim razliku, aha, šta je bilo realno, šta je realna situacija, a kako je to bilo prevedeno nama. I to mi je nekako dirljivo i lepo i neka lepa uspomena i sad i sa njima kad razgovaram upravo o tim stvarima, pokušavam još nekih situacija da se prisetim, tako da. I onda naravno ja kad odem kod njih, to jeste jedan povratak negde. Ja sam rano otišao, probao da se osamostalim i osamostalio sam, mislim rano, nisam rano, ali negde pri početku fakulteta sam napravio tu odluku da ću da probam. Aha, već tad? Da. Aha. Da, iako nisam imao sad neku preku potrebu, prosto sam samo osjećao da moram nešto da uradim i da će mi to značiti. Tako da i jeste dobra, pametna odluka. Da, jako. Ta je bila ispravna odluka, iako je bilo onako i teška, jer ja nisam bio ni zaposlen, ni ništa, imao sam, ne znam, stipendiju na fakultetu koja je, nije bila dovoljna, naravno, da vi platite rentu, ne znam, za stan i tako dalje, pa je to bilo snalaženje gde, kako, kada, pa sam lagano počeo da igram, ne znam, jedna predstava, druga predstava, pa sam mogao da plaćam, pa to sam onda, mislim, zanimljivo je to i zapravo... Jesu vama i tada pomagali ili si radio ti neke dodatne poslove? Ne, ja sam strudio da mi ne pomažu, da ne učestvuju u tome. To, naravno, kad je bilo neophodno, par puta se desilo da prosto da, naravno da se ja mogu da se obratim njima za pomoć i jesam se nekada obraćao njima za pomoć, ali ja suštinski sam izbegavao da to radim. I nekako ceo taj proces sam izgurao, ako mogu da kažem, preko 95% sam. Bravo. I to mi je dosta pomoglo i u razumevanju stvari, i u nekom sazrevanju i u upoznavanju života i šta znači živjeti sam, jer to su prosto vam popadaju vam iluzije. Ono, na banalnom primjeru prosto. Znate, kad živite sa roditeljima, kad, ne znam, klopate, kad završite klopu, vi ustanete od stola. Tako i taj tanjir nestane. Kako je on nestao, kako je on ponovo čist, to nije baš jasno. A onda kad živite sami, klopate isto, ako završite, ustanete i vratite za dva sata, on dalje stoji i čeka tu. I onda sam, aha, rekao, shvatio sam. Aha, ovo je čitav proces iza, šta se desi zapravo. E, tako, tih sitnica životnih, pa do nekih krupnih, naravno, raspodela novca, razmišljenje unapred, planiranje, preraspodela prioriteta i tako dalje, tako dalje. Tako da ja ne znam, meni je to jedna od pametnijih odluka u životu i dosta meni pomoglo da nekako se ja stabilizujem i da nekako shvatim šta zapravo znači život. I onda sada mi je to potpuno rutina. Ja nemam sad nikakav problem u funkcionisanju, sve sam naučio sam sve, i veš mašina i sve, ja. sve. Sve znam. I tanje da se skloni. Da. Sve. A mama ili dalje šalje nešto za ručak da ima dete? Ne. Ne, i to si uspio da je odikneš. Da, ja odem kod njih, pa klopam kad se baš zaželim njene kuhinje. I onda nekako mi to bude super. Sve kao neki ritual. Ali to nisam ni tada radio isto. Bravo. Da. Nekako... Sredio je majku, moje dete nije uspelo. Ja i u Ameriku idem sa punim koferima kuvane hrane. Ne, dobro, taj impuls majčinski postoji, naravno, ali prosto ja sam tu morao da... Ti ne daš. Da. Sredio majku, sredio novinara, tabloida, sredio... Je li ima nešto što nisi uspeo? Pa ima još koliko hoćete. Ja... Da. Ko ti je na... Tek je četvrtina posla obavljena. Samo to? Pa samo to. Ali to je super, šta? Zamisli sad središ kao ceo život i šta onda radiš? Tako je. Ovako je dobro, svaki put, svako malo nešto novo shvatiš i onda moraš da se baviš nečim novim, jel? Obično kažu život je kratak, život nije kratak, život baš traje. Baš traje i može da se menja. Slušaj, da kažem gledaocima, kad sam videla spisak pesama koje naručuje u kafani, ja sam rekla, pa ovde je duše i više nego što pokazuje po emisijama i to sam u pravu. Jeste, i razmišljao sam se... Šta da pošli, jako sam dugo, kao što znaš. Sada ću sve gledalcima da ispričam, sve ću da im kažem. I nekako, shvatio sam, ja imam samo par pesama koje stalno naručujem i to baš mora da mi se potrefi da sam ja u specijalnom modu, ne mogu uvek. Nego, to su nekako moje pesme i nisu sad ni sve ovde, neke jesu, ali nekako, da. I prošli put kada sam bio u emisiji, jedna je, mislim, ostala od tada. Da. Koju sam prenao i dalje, ona je i dalje tu. Koja beše to? E,
Neću da ti kažem. Ne mogu da pustim gledaocima ništa sa RTS-a. A, to je ta. Hoćemo sa tom da počnemo. Ne mogu da pustim gledaoce, jako bih volao da pustim, ali RTS mi ne dozvoljava da koristim delove svojih starih emisija. Tu je emisija od pre 5-6 godina. Tako da. Tako nešto. Tako nešto. Ali moram priznati, bez obzira što te za ovih 5-6 godina stvarno ti se desila, desile su ti se uloge, celo jedno nebo i izazova glumačkih i uspeha i potvrda i svega, negde si mi po energiji ostao isti. Pa hvala, to je kompliment suštinski. Da, stvarno jesi. Stvarno jesi. Pa trudio sam se upravo to da se desi. Da nekako sve to što se dešava oko mene, što jeste rezultat mog rada. I mislim i to rade. Nekako smem onako otvoreno da kažem. Imam i nebrojeno dokaza za to. Ali da nekako se trudim da to nešto... Opet, to je ta intima. Jel? Da taj neki ja, Milan, šta, kako god da kažem, to je neki moj unutrašnji intimni svet, da nekako ostane moj, da ostane netaknut, da i mene iznenađuje, da ga prosto upoznajem. I da iz njega izločim snagu. I onda on mi ne dozvoljava. Mislim, ne dozvoljava odstupanje, jer toliko zapravo stvari ima kojima mogu da se bavim, što se tiče mene samog, nekih stvari koje mi se sviđaju da popravim još bolje, neke koje mi se ne sviđaju da ih probam da ih eliminišem. A šta ti se baš ne sviđa kod tebe? Pa to je bio taj karakter. To je bio taj karakter i prosto nekako... Ja sam mislio da... Na vreme sam spoznao da na tome može da se radi. A šta u karakteru? Šta? Reci meni. Kome ćeš ako nećeš meni? Kome ćeš ako nećeš sad? A to ti kaže. Pa ne znam. Prvo ta impulsivnost da se reši. Drugo, taj pristup stvarima. Drugo, treće, onda ja sam nekako... Umeo sam tako da se nekako zamaštam u neke stvari, da pustim da uopšte ne budem realan prema stvarima, nego da pustim, što je meni divan princip. I ja čuvam tu mogućnost maštanja. I meni je to mnogo lepo i sviđa mi se. I to je nekako jedina stvar koja mene, siguran sam i dalje, drži sa tim nekim detetom u sebi, tu neku poveznicu, a to je ta mogućnost da se zaigram i zamaštam i da se pustim i da zamišljam i da šta god. I nekako to čuvam, ali prosto s druge strane to ne može da funkcioniš u realnom životu i onda nemam pravo da se ljutim što to tako iz tog izmaštanog sveta nije se prenelo potpuno u realan svet. I da nekako čujem ljude i da im dam prostora i da nekako tu prekost svoju, to je neka karakterna, ta hercegovačka crta. Eto, ti si od ovih Marići iz Hercegovine? Da. Šta je ovo, Trebinje? Trebinje, pa da. Popovo polje Trebinje, da. Znam. Da. Znam. Tako da ta žila majka je malo... Majka mi iz tog kraja i odmah ti kažem, džaba se trudiš. Ne, dobro. Ima... Ta prekost... Nije. Je zauvek. Mekanismo suštinski. Mama. Mislim, okolnosti su nas napravili, šta ćete? Kamen, krš, poskoci, duvan. Da kažem. To je bila okolina, tako da unutar toga prosto moraš da očvrstaš, jel? Ali nekako smo suštinski, imamo dušu kao, ono, kao celo Popovo polje. Kad te neko razočarala, ideš na tugu ili bes? Pa ima to onaj, kako ide ono princip, prvo bes, pa ljutnja, pa tuga, pa oprost, pa onda to sve tako ima, kako ono psihologija. Ali slušaj, ja ne bih mnogo gušila tu impulsivnost, zato što mene užasno nervira i ja tvrdim da mi živimo jedno doba gde se licemerje veliča i svi pišemo divne mailove, poštovani, srdačno, svi se ophodimo tako, prećutkujemo mnoge stvari, a ti ako ne pokazuješ impulsivnost i tu gubiš i kritičku oštricu, dosadan postaje svaki dijalog. Ja mislim da su ljudima potrebni okvir. Ja se plašim kako bi izgledala naša komunikacija, da nema čak nikakvog okvir. Da se ne zna šta je, eto kao makar to mi nazivali danas da je licemere, ali ta neka vrsta okvira komunikativnog koja te tere u neku vrstu pristojnosti. Ja mogu samo zamisliti kako bi izgledali ti mailovi. Ali impulsivnost, da. Kada ne bismo imali nikakvu kočnicu. Lepo kažeš, ja sam da se kaže. Pa da. Ovo ne valja, ne valja. Ja sam da se kaže isto direktno, ali prosto mislim da je super imati neke okvire koji moraju da se poštuju. Pristojnosti. Jer drugačije, ja mislim da bi nas oteralo tu jedan drugi ekstrem, neke džungle potpune, da mislim da bi pitanje na što bi... Dobro, džungle imamo i sa ovim, tako da mailovi nas neće spasiti. Ali, e sad, zašto se to zloupotrebljava, pa se odlazi u to licemere, zašto ljudi izbjegavaju da govore, razgovaraju jedni s drugim i da kažu kako je kada je stvar crna, onda je crna, kada je bela, bela, pa da vidimo šta možemo da nađemo, pa nije bitno čak i da
se ne razumemo oko neke stvari ili da imamo potpuno oprečna mišljenja, super, ajde da razgovaramo, pa okej, ima neko poštovanje. Ti kažeš ovo, ja kažem ovo. Ne, nismo se složili, nismo se saglasili, okej, nema veze, ali prosto nema vređanja, nema... Nema to, ne. Nema ličnog, a ovako kao nešto svi kao šalalala. To ti kaže. Je li imao neko koji ti je rekao ovih 5 godina za neku ulogu, drznuo se da kaže ono što mi se nije svidjelo, ono kako se bilo? Pa ima, pa i meni je to super. Mislim, ja sad ne razgovaram sa svima o tome, prosto nekako ljudi nemaju potrebu baš sad da dolaze i neprijatno ti sad nekome da dođeš i kaže ništa mi se nije svidjelo ono što si ti radio. Mislim, to je baš malo apsurdno. Ali ja zato imam tu grupu svojih ljudi sa kojima imam dobar checking sa realnošću. Proverim gde sam. I oni su nekako... To su sve neki ljudi koji su meni godinama u životu, koji me poznaju razno raznim fazama, jel? I koji me poznaju čak i pre nego što sam upisao akademiju, pa znaju ceo moj put i tako dalje i tako dalje. I verujem njihovom sudu i nekako to mi je super da sa njima razgovaram o tome. I onda naravno nekad, mislim, to je... Ja mislim da je to dobra stvar, da to te tera da ideš napred. Jer prosto osjećaj nekad ti se desi da kao, ma, pustit ću se, znam ja to. E, onda ne. Onda shvatiš da ne znaš baš sve. I to je super, to je isto prirodno nekad tako da... Jel se postidješ, spustiš glavu? Ja sam inače stidljiv. Ja sam samo naučio da imam tu neku masku, kao stalažen i smiren, ja sam inače prilično stigljiv. Maska je odlično izrađena. Hvala. Koju je radio, odlično je joj radio. Ti zapakao nekad u kafani? Više puta. Dobro, nije te sramota. Pa šta da radim? Mene jeste malo, ali šta da radim? Šta da radim? Muzičari su već spremni. Strašno im se svidao i pre početka emisije oni su svirali tvoje pesme. To su očigledno i njihove pesme. I da nije nedelja popodne i da nemamo Vlas RRA koja nam ne da da pijemo po emisijama. Zašto bi ovdje bilo, ali ništa, evo, voda. Dobro, nema veze. Voda, šta ti bi sad da nam da... Dobar uvod. Pa da, RRA da nam da, oni bi dali. Ne, ovo kad se završi, onda idemo dalje. Idemo, šta ćeš da naručiš, rakiju ili vino? Uf, sad ne, rakiju. Rakiju, dobro, dobro, može. Dunje ili loza? Loza. Loza. E, a reci mi, pa da, to su ti krajevi. A mama, je li ima neku malo mirniju genetiku? Šumadija, nema baš. Šumadija. Nema baš. Pa nema. Nije baš, da. Šta da radi? Pa dobro, Bože moj. Džaba ti radiš ti sa tom tvojom impulsivnošću nešto. Vidiš koliko sam morao da radim. Vidim, nešto mi je žao. Mnogo. Da li ideš kod nekog psihoterapeuta, psihologa? Idem. I ja sam na to, na cijel taj proces jako nekako i ponosan i srećan i rado pričam o tom, zato što mislim da je to nekako dobro. A reci mi, Dumanja, znaš već. Znamo se. A kad si prvi put otišao? Pa evo, ja mislim da ima neki tako nešto. Fakultet je bio. Fakultet, na vreme. Na vreme, da. Da. I stvarno, ja to otvoreno kažem, to je najbolji utrošen novac. Jeste. Najbolje investicije koje sam mogao da napravim. To stvarno terapija, na kraju krajeva, stvarno ti poboljša život u jednom... Na jednom nivou na koju nisi pretpostavio da može. Da. Jer zapravo nismo ni svesni kako nekako naviknemo da živimo s nekim pritiskom. Tako je. I ja te kad sam se nekih stvari otresao, neke stvari kada sam razjasnio sebi u glavi, kada sam neke stvari i oprostio sebi ili drugima, nije bitno, tek onda ti shvatiš, a u čoveče više nemam ono, da imam osjećaj kao da mi nešto, ja sam to sve pridodavao kao dobro, možda mi je takva konstitucija. Pa me stiska nešto u grudima, kada ono nije. Izgleda da je nešto iz glave bilo. I onda sam zapravo shvatio na tako nekom jednostavnom primjeru, u čoveče, ako vidi ovo kako, mislim, nije ovo za džabe, nije izmišljotina. Nije. I onda sam nastavio da radim i nekako mi sad imam neki super odnos. Naravno, prosto život donosi lepe stvari, donosi manje lepe stvari, donosi kako već život funkcioniše. I nekako mi je super to što imam kao neki otvoren odnos sa samim sobom. Znam otprilike šta mi se dešava. Naravno, mi sad, jel, ako ulazimo sad u tu temu nama, da li upravlja podsvest ili svest i kad, kog trenutka iz podsvesti dolazi u svest i koji su ti procesi kojih mi nismo ni svesni, tako dalje, tako dalje. Ali prosto ono što mogu o sebi da razumem, zašto ne bih razumeo? Prosto nekako lakše prihvatiš stvari, nemaš potrebe da... Nemam nužnu potrebu da se branim, ne osjećam se izloženo, napadnuto. Čak i kada je objektivno nekom napadne, prosto nemam potrebu da nešto odmah
zaoštravam situaciju, da se branim. U svaku cenu probam nekako da razgovaram. Bravo. I to su sve neke stvari koje prosto ti olakši život. Kvalitet života na jedan način ti se zaista podignu neki sledeći nivo. I nikad se više ne vratiš u stvari. Ja to uvek ljudima govorim na tu neku staru konfiguraciju. Da. Ja bih htela da pričamo o gubicima i bilo ih je u nekom prethodnom periodu. I kada izgubimo tu neku dragu osobu, onda prolazimo, čak ste ispominjali, te neke razne faze. Prvo je to i neka neverica, pa onda smo besni što je do toga došlo, pa nekada posle toga ide i tuga, pa na kraju tek dođe prihvatanje. Ne mora ići tim redom. A kakav si ti u tim situacijama, kada prosto znaš da ne možeš da vratiš tu osobu? Kako reaguješ na te promene? Da li si neko ko odmah to prihvata ili ipak primećeš da malo i bežiš u posao, bežiš u neke druge aktivnosti dok nisi spreman da se suočiš? A gubici su mnogo nezgodna stvar i oni su nekako kompleksna stvar, i pogotovo kada se desi iznenada i naglo, jel? Da. I nekako tu sad stvarno nema univerzalnog pravila, nekako ljudi se bore sa tim, prosto nekako tebe to klepi, udari iznenada i ti prosto si nenadano sad s našu situaciju da možda se boriš sa nekom emocijom koja te preplavi, jel? Da. I koja je onako intenzivna, jaka, grozna. Jeste. I koja je repetitivna, tj. Vraća tako se, ciklična je. I ne napuštate, već imaš osjećaj kao da si upovir, jel? Mm. I prosto sad tu zavisi od karaktera, jel? Opet se vraćam te karakter, kako se ko bori, neko ovak, na neki način, neko na neki drugi način, nije bitno. Tako da nema pravila, ja ne znam, ja nekako isto tako, to je nagon za preživljavanjem koji tako se javi suštinski, tako da ne umem ni da ti čak racionalno ispričam kako to sad, kao ja sam ovo, pa sam ovo, pa sam ono. Ne, prosto nekako kada se takve stvari dogode u životu, prosto tu ja mislim da proradi svakojaki alarmi unutar nas i neki sistemi za preživljavanje, da se izdrži, da se prođe, da se probije, pa tek onda nekako polako ti shvataš, pa vraćaš, pa mislim. Imate vi da su pitanja? Ajde. Ovo su vestine studentkinje. Ko će prvi? Da se plašiš? Što da se plašim? Ja se plašim. Mene? Da, malo. Ti, Mariću, deluješ... Šta si ti njima pričao? Šta si ti njima rekla? Ne, oni tebe gledaju. Zamisli, gledaju te. I ja delujem strogo. Da. Ja imam najveću tremu od svih vas ovdje u studiju. Poštovanje. Za vaš posao je jako važno da čovjek ima razvijenu empatiju i zanima me na koji način vi kod sebe negujete za osjećaj za partnera na sceni, za ljude uopšte u vašem okruženju? Pa da, pitanje empatije, mislim da je to pitanje koje bi trebalo da se inače problematizuje. Pogotovo u današnjem trenutku. Nekako... I u osnovnoj školi već. Pa ne, da, nekako sve te neke jako fragilne emocije su lagano vremenom, aj sad da ne odlazimo, ne znam, u teorisanje ili neke teorije zavere zbog čega, ali su počinju se predstavljati kao slabost. A kao ovo vreme je tako brzo i jako i opasno da ne trpi slabost. I onda sve te nešto tera da ti nešto sad moraš, kao ti nešto, kao moraš buš neki ne znam ja šta, ne moraš. I empatija je jedno od najplemenitijih osjećanja. To je mogućnost da ti razumeš drugu osobu pre nego što je osudiš. I kažeš, ona je ovako i ovako, ja je stavljam u ovu modlu, u ovu fioku, tačno znam. Mi imamo svi potrebu nagonski da nekako ljude formatišemo. Jel? I da je kao, ona je takva i takva, takva, znam to. On je tako, znam to. I prosto mislim da tu grešimo. Tu radi predrasude i gubimo neki potencijalni prostor za nekom razmenom koja je lepa, koja može i nas da oplemeni. E sad, kako ja to radim, nemam neki konkretan program kako to radim, niti definiciju da ti kažem sad ja to radim tako. Prosto pokušavam da se stavim u tuđe cipele, da razumem kontekst iz kog neka osoba postupa, ali to se naslanja na naš posao inače. I onda nekako mi razumemo te likove kojima se bavimo. I prosto čak i kada s objektivne distance možeš da osudiš nečiji postupak, moj posao kao glumca jeste da nađem razlog zbog čega je ta osoba uradila neki postupak koji je za osudu. Ja sam kao klinac bio nešto užasno empatično dete i tako nešto sam umela da me dotaknu tako neke priče tu drugih ljudi.
I sad, naravno, vi odrastanjem, jeli, iskustvom, zrelošću, naviknete da sebe zaštiti, da baš ne pocepa svaka priča. Živimo u užasno surovom vremenu i prosto kad bismo dopustili da sve što čujemo nas seče, mi bismo samo videli rane. I prosto kao odgovor na to bismo onda postali tako, onda bismo rekli ne želim ništa da čujem. I moguće da i u tome i jeste problem zašto empatija danas tako na faktički neka emocija, neki princip razmišljenja koji se zapostavlja ili se na silu gura u stranu. Baš iz tog razloga što živimo u surovom vremenu, strašne stvari se događaju oko nas, svedočimo strašnim sudbinama, izloženi smo svemu tome zbog količine informacije koju na dnevnom nivou dobijemo sa svih strana, od medija, od društvenih mreža itd. itd. Znači, protok informacije je mnogo veći i to sve naleže na nas. I prosto ti onda moraš stvarno da praviš balans, da nekako zaštitiš sebe, kažeš, ok, ja razumem da na svetu postoji sve i svašta, i nekako moraš da nađeš mehanizam u kojem nećeš potpuno zatvoriti vrata za empatiju, koju ćeš moći da razumeš stvari, koju ćeš moći da se poistovetiš sa nečim sudbinom, ali da nekako s druge strane i sebe zaštitiš. A izvini, moram da te prekinem, sad mi je jedna slika koja je meni bila fantastična i priznajem, isplakala sam se na tu sliku, kada si otišao javno sa Milenom tamo ispred suda i tako dalje, je li ti se dešavalo tih dana da te ljudi napadaju zbog tog gesta? Ne. Mislim, možda jeste, ne da ja znam. Ne čitaš komentare, verovatno. Ne zanima. Čitaš poruke na Instagramu, da, bravo. Ne zanima. Ja nemam oko toga šta da polemišem ni sa bilo kim. Tako je. Zaista. I uopšte mi ne bih ni dopustio uopšte da krene rasprava u tom pravcu da ja polemišem zašto sam bio tamo. Tako je. Prosto. Ovo je za aplauz. Pa zaista. Ima još pitanja? Imaćemo. Te, evo. Te vešta mikrofon. Gluma je mnogo više od posla, malo manje od života. Da. Je replika koju ste izgovorili u seriji Pad. Pa me zanima, da li ste nekada razmišljali kakav biste bili čovek da nema glume u vašem životu i da se sada sutra probudite i da vam neko kaže da toga više nema? Šta bi Milan izgubio kao osoba? Pa izgubio bi deo sebe. Zaista. Mislim, meni gluma, to, mislim, ta rečenica je meni izašla na snimanju. Nekako bukvalno samo izletela. Da, da. Jer to jeste nešto što jeste i moj lični, privatni stav o glumi, zato što zaista nije posao, jer ja ne mogu da pristupim tome kao da je posao, jer to znači da je ono kao, aha, ok, ja mogu i da se odmorim od toga, u smislu kao, ok, ja sam završio svoj posao, prosto ne, iz nekoliko razloga, prvo zato što ste implementirani vi lično, vaše emocije i tako dalje, sve što ide s glumom. I nekako ne znam, ja kad mislim, ok, sad ne znaš ti šta nosi dan, šta nosi noć. Prosto preživi čovjek svašta, verovatno bih i ja to preživao, ali je to stvarno stvar koja mene ispunjava, koja me oplemenila, koja me promenila, koja je toliko nekih pozitivnih stvari unela u mom životu. Koliko god taj posao ume da bude jako i surov, i težak, i grozan, i nepravedan. I to prosto kao i svaki posao na kraju, a pogotovo ovaj gde je implementirano milioni ega drugih, jel, prosto i to ne, i tome treba pričati, prosto i moj ego je, jel, tu, prosto takav je posao. Ali, ajde sad ako gledamo samo to da sad meni sutra neko kaže to je to, nema više toga. Pa ne znam, da. Beskreno bi bio tužan. Imao bi osjećaj da sam izgubio deo neke svoje ličnosti. Ja sebe ne mogu da zamislim bez tog posla. Opet kažem, ne znam se šta nosi dan, šta nosi noć, ali prosto to bi bila neka rana koju bih ja verovatno do sopstvene smrti nosio sa sobom. Ne bi pričao o njoj, verovatno, ali bi ona živjela u meni. Ne bih pričao. Prosto, da, to je jedan od tih principa hercegovačkih. A jesi spreman, kad smo kod hercegovačkih principa, na situaciju koju se mnogima desila, kada je neko na vrhu, onda postoji mnogi oni koji baš ih nervira, što on na vrhu, kao, hoću ja. I onda se mnogim glumcima i mnogim karijerama dešavalo da oni imaju te glavne uloge, oni imaju tu ljubav publike, to poštovanje i tako dalje. I odjednom neki mehanizmi, neki kuloari i zle sile odrade svoje i sklone tako, na par godina sklone. Pa znam, ali ne mogu da sklone osjećaj ljudi.
Bravo. Mislim, mogu mene da sklone, jel? Mm-hmm. Ako žele. Ja, ovaj... nekako pokušam da budem pristup. Nemoj se pre, ali pazi ti sad ovaj konfliktni razgovor. Ja sve vreme pokušavam da izvučem tu Hercegovinu. Evo, odmah se probudila. Ovaj, ali, pa ne, mislim... Za pretnje ne radim ja tu, ba nemam potrebe nikome ništa da pretim. Mislim, svako ima pravo da radi šta hoće ako će se baviti mojim životom umjesto svojim. Ne bi bili ni prvi ni posljednji koji su to probali i radili. I, ovaj, i super, neka rade ako im je, ono, bi preživjeli moj život, neka, ovaj, neka probaju da živi. Ja, meni je super kako, oni, kako neki tako ljudi imaju neku ideju o mom životu kao nekom ovaj, jako laganom. Sve glatko. Da. I to je divno. Ja uopšte ne želim da rušim Sneška bilo kome. Ja kažem da, jeste, to je, ja sam se probudio na jutru i to samo desilo tako. Okay. Potpuno nezasluženo i niti sam se nešto ja tu trudio, niti sam radio, ništa, prosto se stvari samo ovako. Ovaj, nalegala je jedna na drugu i prosto srećna zvezda. Prvom osnovne je pokazao glumački talenat, sam sebi napravio školicu glume, položio prijemni, šokirao roditelje tom istinom, roditelji ga podržali, znači ni tu nije bilo drame, upisao akademiju ovako, vrlo brzo posle toga dobio nagradu za evropskog glumca godine i dobio jednu ulogu, glavnu, drugu, treću, petu, šta je tu, Mariću, teško. A se i na kraju krajeva. Je li to teško bilo? To teško bilo. Sa lako. Ma ne, ja se ne bavim time. Uopšte ne razmišljam u tom pravcu. Zaista ne razmišljam u tom pravcu. Da li, meni je stvarno porazno, malo me onako imaju osjećaj sramote da možda tako neko i postupa. Mislim, to je stvarno gubljenje vremena. Ne što se tiče mene, nego bilo koga, da se ti baviš zapravo tuđim životom mnogo više nego svojim. I tu je meni jeste pomogla ta terapija, zato što ona meni stvarno okrenula, možda bi se ja bavio tuđim životom. Ja sam stvarno shvatio koliki haos postoji u meni. Ko će, dok ja to poslažem, dva života mogu da živim. Tako da, ovaj, ja se ne bojim time, mene ne zanima taj princip. Zaista, onako mi je, ne znam šta bih rekao. Neću da kažem šta bih rekao. Ali, ovaj, ako nekome to zanimljivo, interesantno, je u širokom polju, neka se bavi, šta sada. Ćemo sad jednu pesmu da te pogodi. Može i dve. Možemo i vezno. Svirate Noće samo za nju, zašto voliš tu pesmu? Pa eto, to je nešto što je ovaj, se ispostavilo kao jedna isto pesma još od snimanja Tome, gde je tako, ja sam prolazio svašta, ima naravno predivnih pesama, ali ta pesma je nešto ovaj, i pre snimanja bila na toj jednoj užoj listi mojih pesama i ostala i dalje, samo se utvrdila i učvrstila je svoju poziciju tokom snimanja i evo i dan danas je nekako tu. I naručeš je u kafani. O da. Upravo, pretpostavljam da ne naručuješ, nego čim te vide muzičari sviraju nešto o tome. Ima i toga, ali, ovaj, ali volim, nju baš volim da naručim. Jesi bio najljepši dečak u odeljenju? Sve devojčice bile zaljubljene u tebe? Sad smo krenuli oštro. Oštro, nema više, dosta je bilo. Evo što nemam rakiju u stomu, zamisli, Tomu slušaš na suvo. Ti si navikao to na snimanjima. Pa dobro, nema veze, može i tako, malo samo više boli. Nije teško. Da. Ovaj, pa ne znam, nisam. Ja smem ja nešto da ne znam. E pa... Nisam lak sagovornik. 30 godina. Prešao si, jesi napunio 33? 33. Isusove godine. Pa Isusove. Sad već sve moraš da znaš. Dobro. A reci mi, jesi bio zaljubljive prirode? Jesam. Jesi kao u pevu, ako sediš i maštaš, kao i ako je sutra sretnem, onda ću je pogledati da će... Ja sam bio ne blentavi dečak, ono što kad se zacao, pa on ne vidi ništa. Ni zid ne vidi, a ne, ovaj, ne mogu vrata da potrefim. A ne, mislim, što je najgore, nije da se to nešto promenilo. Da, stvarno, da, samo nešto kao, eto, i to sam naučio da kao se baš ne primeti odmah. Ali i, da, i dalje to je ovaj, ostalo isto. To je period akademija, dolazak akademija. Ko baš tvoja klasa, podsjeti me? Pa mi mogu sad da pamtim. Super mi je klasa. Od devojčica Vaja Dujović, Iva Stefanović, Manojlović, Milena Živanović, Sonja Kovačević, Marija Stokić, Marija Bergam, a od dečaka Ivan Zabaćanski, Matija Živković i Nemanja Stomatović. Dobra ste klasa. Super smo klasa. S kim je profesorka imala najviše probleme? Ko je bio najnestašniji, naj... Ja spem, to je neka insajderska informacija. Da. Sa mnom. S tobom. Pa nije, šalim se. Nije, šta si radio sve? Nisam ništa radio. Mislim... Kako?
Ali pazi, prvo, šta si radio? Nisam ništa, majke mi. Dobro, Mariću. A nije, pa dobro, to su sad te godine, šta, 19 godina, 20 godina, to je lepo, ono, procvat puberteta, kad ne može da te drži mesto, jel? I nekako da, a za glumu je potrebna jedna vrsta discipline i ja sam iz nekog razloga očigledno bio neki znak da sa mnom mora da se postupa oštrije malo. Ali dobro, i to je super. Jeste, jeste, bilo je povuci potegni u par navrata, što sam ja bio i tvrdoglav, bandoglav sam bio, zaista. I nekako taj princip je dobro da sam tu na fakultetu nekako načeo, u smislu da su me autoriteti na fakultetu načeli, a pogotovo sam ti moj nagovor, pošto ja imao da to kao da nekako... Ja to sad, sa ove distance sada, kada pogledam, meni je to divno. I ja mnogo volim mlade ljude koji su bandoglavi. I koji su puni sebe i meni je to divno. To je mladost. I nekako, tako je. I prosto ne treba se toga libiti, ne treba se toga stideti. Prosto, naravno, kako prođu neke godine, to se smanji, prosto, ali to tada treba da bude tako. To sve što te pere unutra, treba da izlazi napolje. Mi smo svi mislili, nas samo nas čekaju, mi kad se pojavimo, ovi ništa pojma nemaju. Sad mi kad dođemo, mi ćemo... Onda i dođeš tu, onda shvatiš da to baš i nije tako. Pa kažeš, u čoveče, gde sam se ja prevario? Pa onda gledaš neke druge mlade koji isto tako sad pričaju, jel, mi kad smo došli. I to je super, ja mislim da tome nema ništa loše. To je divno, ta potreba da se stvari menjaju, da misliš da može bolje, da treba bolje, što jeste neophodno, da ide ka boljem i tako dalje, i tako dalje. Tako da ja to volim. E, sad, verovatno to nekim ljudima se ne sviđa ili im je dosadno kad vidim klince naložene koje su zvano, evo, još jedna tura, ovi što sve znaju, poludat ćemo njih. E, onda tu može da bude ovih nekih trzavica. Ali dobro, šta sad? E, sećaš to prvog snimanja, gde si došao sa tim osjećajem? Pa ne. Taj osjećaj naglo padne. To tako postoji i živi negde samo u tvojoj glavi. I onda kad se desi, onda shvatiš, aha. Ovo ni ne izgleda onako kako sam ja zamišljao. A kako li, šta? Znači, čak ni set izgleda drugačije potpuno od onoga što sam ja zamišljao da izgleda. A kako li je tek kad kreneš da radiš i onda vidiš kako je i onda vidiš, aha. Ko je bio na tom prvom setu na snimanju? Ljuba Tadić u JDP-u, koje je sad moje pozorište. Ja kad sam izašao prvi put pred punom salom, znači mi smo imali probe tu i to delo je drugačije. Kad sam izašao pred punom salom, meni se tripliralo. Ja sam rekao, majko, koliko ljudi ima, neće me ni čuti. Ne da me neće čuti ni u zadnjem redu, neće me čuti ovdje do četvrtog reda. Prosto nekako je to sad od jedan put samo poraslo. I mnogo je to, skoro sam s nekim razgovarao kako je to zanimljivo. Zapravo tih prvih godina, to tako ti deluje nekako ogromna ta sala. Ogromna, još i balkon gore, još onako nagnuto. Sve deluje nešto, joj, preplašite. A onda vremenom, evo, ja sam sad, ove godine mi je tačno 10 godina kako sam gledao pojavu. 10 godina, da. I onda nekako sad vidim kako mi je to tako nekako, aha, taj neki prostor kojim vladam. Kao znam tačno gde mi je glas otišao, koliko daleko treba, koliko jako treba da bi čuo balkon, da bi čuo dole, da bi sve to bilo, nekako samo to smanjilo. A vezano za to uklapanje, dođeš u neku sredinu, novi set, novi film, o Rusiji smo pričali prošli put, ljudi koji su stidljivi, koji su vaspitani, oni ne sklapaju prosto poznanstva na prvo. Nisu od oni koji će doći kao, e, gde ste? Kao, ajmo, idemo, piće tura, već negde stoje sa strane, onda ih ljudi jako pročesto protumača, aha, ovo je arogantan, ovo je nije. Kako si se snalazi u tim? Eto, to je bukvalno moja priča. Ljudi misle se arogantan. Mislim, kao, joj, vidi, ovo je umišljen, arogantan, a ja u sebi se tresam. Pa dobro, šta sad da radim? To su te predrasude. Ja sam pričala o pozorištu sa mnogim ljudima koji su stari, glumcima koji su stari, čak i od mene. Ja sam oni pričali razne anegdote. I onda pričali su mi kako su njihove obožavateljke ostavljali pisma i tako dalje. Da li tebi ostavljaju pisma obožavateljke? Da. I to je mnogo lepo. Jeste. Stvarno je lepo. Jeste. I to je tako nekako nešto što ne pripada ovom vremenu suštinski po svemu, a nekako i pripada. I mnogo je lepo. Bravo. Da. Bravo. Hoćemo za obožavateljke jednu pesmu. Ajmo za jednu pesmu. A koju ćemo? Ne znam, evo ti izabereš. Ajde, pa ni ti si birao. Čekaj da vidim spisak. Moram da vidim naočare, ne stoji mi najlepše.
pa će publika da vidi. Obiraj, hoćeš li za obožavateljke Oči jedne žene, tu pesmu voliš, ili ćemo ovu od Džeja, Uspori malo sudbino sestra. Sestra, može. Ili Treba vremena Bekuta. Šta ćemo za obožavateljke? Pa ajmo, ne znam, evo, šta vi kažete? Oči su za obožavateljke. Ajde, Dunja, mikrofon, ide pesma i posle pesme da ga rešetate pitanjima, molim vas. I ja da nešto radim ovde. Nema, ajde, nedelja popodne, ljudi će mi, Ljubić će mi zameriti. Šta će, što me ne rešeta? Nedelja, svi su ručali, slušaj, svi su ručali. A da im stvaram ručali. To sam da ti kažem. Čekaj, Marić, ja te više gađa ovaj stih, ne mogu bez nje ili neću bez nje. Kad ga preokrene na neću. E pa to. Ovo je ne mogu, ali i neću. Ali i neću. E tu dolazi do sukoba. Šta je što ne mogu, nego što i neću. Šta da radim? Tako je, kako je. Tako je, a jesi u tim srčanim stvarima, kada je reč o emocijama, nego ne mislim samo na ljubav, mislim i na prijateljstvo i tako dalje, da li te više radi kad je veći problem i drama i to, ili kad je mirno more? Pa ja ne umem... Izazov, koliko su ti važni? Mene zbunjuju da ti mirno more situacije. Mene tad uhvati panika, imam osjećaj se nešto dešava što ja ne vidim. Tako da kada talasa, kada je bura, onda znam šta mi je činite. Kada je mirno more i ja sam malo, aha, čekaj, možda ja nešto ne vidim. Ali to je isto... Znači, u jezero ne. Ja. To je Hercegovina. Ajmo. Ja danas izgleda volim da vas citiram iz vaših uloga, pa u filmu Toma kažete srećni ljudi ne pišu pesme. Da bi pesmu napisao moraš dobro da se zaprljaš. Zanima me da li je tako i u glumi i da li je uopšte glumac kada kopa po sebi neke loše i dobre stvari, na kraju može da bude srećan čovjek? Uf. Pazi, to je pitanje... Ne znam, prvo RRA, da nam stvarno daju za danas neku rakicu. Pitanje je... Šta je sreće i da li može čovjek da bude srećen? Evo, ja mislim se bavi civilizacija od kad postoji. I niko nije dao konačan odgovor na to, pa sigurno neću ni ja dati sada. Ali prosto ta ideja i nagon da želiš da budeš srećen, ja mislim da je to jako bitan preduslov. Jer to znači da suštinski ti prvo... si shvatio šta tebe čini srećenim. Tebe, ne ljude oko tebe, nego tebe što čini srećenim. I to je mnogo bitno. Nažalost, neki ljudi, svi mi ponekad provedemo i neke godine, neko možda i dobar deo života provede, pokušavajući da namire druge ljude oko sebe, a ne sebe. I onda nekako se uvek ispostavi da prekasno shvate da je to to. I da za sebe nisu radili, onda ih hvata panika. Zato mislim da je neophodno na vreme misliti o toj sreći. A šta je to, znam iz ove emisije, ljude, glumce koji su igrali ozbiljno bolesni par dana posle operacije, Peca Ejdus i Bata Stojković, Žarko sada. Šta je to? A to je te glumački impuls. To? Da. To je nešto što ne ume da se objasni. Pa da, da li je lekovit ili destruktivan, ja ne znam šta je, ali to je taj nagon o kojem ja pričam. Prosto mi svi po temperaturama znamo da igramo. Mislim, to prosto nama, tek kad sad od korone se uvelo neko pravilo zbog korone, da kao ako imaš temperaturu zapravo prijavljuješ na vreme da se to odloži itd. Do tog trenutka je to bilo... Jedino ako imaš 40 temperaturu, pa ne možeš. Ali neki su igrali i sa 39. Mislim, znam i te primere prosto. I snimalo se, ništa. Mislim, ali to je taj neki glumački impuls koji postoji. Kogod da ti je teško, nešto u tom poslu ima magično. Nešto, to način na koji ti se vrate stvari, način na koji ti izbaciš sebe, pa čak i taj virus kad imaš. Mislim, prosto izbaciš iz sebe tih 2 sata, na primu pozorištu, to je fenomenalno. I kao mi sa strane delujemo tako, ja kad pričam svojom majkom, kaže ti nisi normalan. Pa rekao, pa dobro, nisam. Pa kaže, nemoj, moraš da se čuvaš. Pa rekao, sazno, okej, moram da se čuvam, ali dobro, majka mora da brine, jel? Slušaš majku? U kom smislu? Kad ti majka kaže, nemoj večeras da ideš da igraš s temperaturom, lepo se obuci, ne možeš tamo da ideš da snimaš onu scenu. Ne slušaš majku? Ne slušam. Tu ne slušam. Za druge stvari slušam. Tu ne slušam.
Dobro. Je sve pričaš majti ili je kriješ našto? Ne, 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 pa dobro, prosto, ne, ne, ne ovaj, imamo mi divan odnos i tako sve to, ali ja prosto njih čuvam od nekih svojih haosa. Ne moraju baš sve da znaju i mislim da samo bih uspaniči i uplašio, a ne bi mogli da mi pomognu i onda nema ni potrebe da ih, ovaj, da ih stresiram bez razloga. A kad, na kojoj premijeri su baš bili sreće što si ti sin? Ili ih vodiš na premijere? Znaš kako, vodim ih, oni nekad mogu, nekad ne mogu. Evo sad je ovaj, mama skoro gledala Edipa tek prvi put. Aha. Jer ja sam izbjegavao sad kako krenulo opet sa ovim, ovaj, sa tom koronom prokletom. Ovaj, onda sam izbjegavao neko vreme da ih vodim uopšte i u pozorište i u bioskope. Ali evo sad se vraća sve to super i nekako sad je gledali, baš je bila ponosna i srećna i ja sam nekako, nekako eto da vidiš šta se desilo ovih 3-4 godine koliko nisi gledala, bez 2 godine koliko već. Pa je tako bila jako srećna i ponosna na svog sina. Ja, divno, divno. E, imamo neke fotografije. Joj. Dunja, ti si pripremila, ja i ne znam šta je. Dobro. Jesi ti ovo, Mariću? To sam ja. Evo. Ova fotografija sve govori o meni. To si ti, u stvari. Ko ume da čita? Tako je. To je, evo, bukvalno. Tako je. A ovo je bilo, što se je, Mirjevo? Da. Mirjevo. Da. Ovo je, ne znam, godinu dana imam. Godinu i po dana. Čekaj, ti si najmlađe dete, a vas je troje. Da. I velika je razlika, ali tako pričao sam? Da, 9 i 12 godina. Da, velika. Evo, sa tatom. Sličan period. E, ovde si već onako jedan stabilan muškarac. Ovo je, ja sam imao fascinaciju fotoaparatom, zapravo blicom. Aha. I da, da, da. I onda da, nekoliko sam ih potrošio samo zato što sam ja znao, shvatio sam gde drže fotoaparat, onda otvorim tu fioku, uzmem samo škljocam. Aha. I tako su to, imaju neke fotografije gde ništa se ne vidi, samo prosto. To je neko moje umetničko delo. A Mariću, gde si ovo krenuo? Ovo je na Borskom jezeru. Pošto moj deda, kada je otišao iz Hercegovine, on je otišao u Borski rudnik. Jel? I tamo mi je nekako su... Mi je ta otac odrastao tamo i onda smo mi... Imali smo, naravno, tu kuću, vikendicu i onda smo često odlazili tamo. I ova fotografija je nastala tu. Da, prepoznajem ove ruže i zato je moja baba pokojna se bavila tim dvorištem, tim cvećem. Baba i deda iz Hercegovine, tako, tatini? Da, deda je, da, čitava ta očeva linija hercegovačka, da. Jesu tamo te stavljao da provodiš leta? Gde, na jezeru? Aha. Da. Mislim, to ja sam voleo stvarno kao mali. Jer, mislim, Borsko jezero stvarno i pitomo i divlje i istovremeno i mnogo je lepo. A sada, jel imaš potrebu da se osamiš, da se nema? Da li imam potrebu? Da. Ali u smislu to nije neki sad princip koji je vezan za moj posao. Ne, nego prosto meni prija. Duši ti prija. Da, i to je bilo od uvek tako nekako ja volim. Prosto volim prirodu i volim taj, ono, da uspem da nađem neki balans i neki način komunikacije sa prirodom. Mene priroda smiruje. Ne plaši me to što ume da bude tako nekako previše stabilne, onako ono je tako papo. Ona te vrlo brzo vrati na mjesto. Ne plaši ti ni tišina? Ne. Pa ja pričam sam sa sobom, šta? Nije meni nikad tiho. Ja ću izbaciti ovo iz montaže da te ne bi tabloidi stvarno vratili. Da, jes. A, ovde? A ovo je škola. Da li je ovo vrtić? Vrtić, da, ovo je vrtić. Pa bio si veliki breza vrtić ovde. Pa ne znam, ili početak osnovne škole ili kraj vrtića, nešto tu je... Kakva frizura, majka. Ovde pucaš od samopouzdanja. A? Ne, ja mislim stvarno ovde je kraj vrtića. Zaista mislim. Čini mi se da je tako. Ja mislim da jesu sve da vaši se bio zaljubljeno u tebi, ali ovo je stav. Sa ovakvim očima, to je to. Ne, a oči pola lica, to mi je super. To sad ovde vidim, da. Da. Dobro. Ja ti imam. Mama i tata. Da, mama i tata. Ti si na mamu. Pa ja sam baš miks. Miks, a? Miks. U karakteru? Ne znam. Miks. Miks, isto. Miks. Da. Mama je veselica. Mama je super, da, mama je, da. Tata je kao tata, jel, ali mama je ovaj... Da. A ovo je mamin tata. Aha, Šumadije. S kog dela Šumadije? Ne, on je Crna Gora. Crna Gora. Da.
on je Crna Gora. Dole isto Hercegovačka, sever Crne Gore, jel? Tako da prosto, da, nisam ja imao šanse. Nije bilo bežanja uopšte. Da, ovo je, da, rat, jel? 40 i neka. To je mamin tata. E, ova fotografija, super, ova fotografija je bila, ja sam je namerno bio u jednom trenutku okačio, a ova fotografija je, nju sam poslao za prvi casting za Dovlatova, kad su mi tražili pošalje nam crno-belu fotografiju. I ovo, ja sam otišao u fotoradnju preko puta ateljeja, bila, ne znam da li dalje postoji, blizu ateljeja, ako dijagonalno, fotoradnja. Ja sam imao probu u ateljeju i kao, ništa mi nisu tražili glumački, sad im pošaljem crno-belu fotografiju. I ja sam otišao, rekao, okej, ali kao nemoj da pozdraviš, nemoj ništa kao za dokument. Ja odem stvarno kod fotografije, kažem, vidite, meni treba, ako koja dimenzija, rekao, da vam ne objašnjavam, ovako jedno srednje krupni plan i samo da je crno-bela, pošaljite mi. I to je ta fotografija. Poštovanje, Milane, jednom prilikom ste rekli da nekad toliko duboko uđete u ulogu da svoj psihološki i emotivni aparat prilagođavate liku. I da biste ga oživali, morate da date deo sebe u njega. Interesuje me koji vaš lik najviše liči na Milana Marića? Nijedan. Mislim, i jesu ja i nisu ja. Prosto, i to je malo isto mistifikacija. Mislim, mi kada pričamo unutar naše struke, mi znamo na što tačno mislim. Ali kad se to izgovori tako javno u medijima za ljude koji prosto ne razumeju taj proces kako nastaju predstave ili filmovi, onda to malo odlazi u polje mistifikacije kao da li sam ja, nisam ja, ko sam ja, jesam ja. Mislim, ja igram, to sam ja. Jel, moji kapaciteti, kako god, emotivni, psihološki, ovakvi, onakvi, to su moji kapaciteti, ne neke treće osobe. Odabir stvari koje ću ja odabrati i staviti za neki lik je ono što pravi kreaciju. Materijal je moj. Tako da, jesam ja i nisam ja. Dobar dan. Dobar dan. Vaša uloga u filmu Toma zaista nikoga nije ostavila ravnodušnim. Hvala. Pa mene interesuje koja vam je scena bila najzahtevnija za snimanje? Toma je bio onako poprilično kompleksan i zahtevan, ali jedna od meni omiljenih scena jeste scena sa Silvanom, to je sa Tamarom, oko pesme za klavirom. To je meni iz nekog razloga, ne znam što je neka najdraža možda. Trebali smo da snimamo ovu emisiju na dan kad je otišao Žarko Laušević i naravno nisam ja bila spremna da vodim taj razgovor, niti si ti bio spremna da dođeš. Tih dana kad se znalo da će on da ode, koje su ti slike bile ono i hoćeš da iskloniš, ali one su tu, koje je dan danas tu, koji kadar, koja slika vašeg odnosa? Pa ja nisam ni pomišljao da će to sad desiti, ja sam nekako... Nisi? Ne. Ja sam verovao da će... Da će se izboriti, da. I da će pobediti. I prosto... To sam stvarno verovao koliko god da sam ja svjesna da ta bolest jeste i teška i takva kakva je grozna. Ali sam nekako verovao da će on pobediti. I da, ja... Nažalost, sa Žarkom, eto, nismo stigli da razvijemo taj neki odnos. Lepo smo ga započeli kao kolege i on se onda razvio nešto više, neku vrstu prijateljstva, neku vrstu poštovanja, neku vrstu razmjena koja je bila lepa i iskrena. I to je nešto što ću ja pamtiti. Mislim, pamtit ću ja mnogo toga, ali ne želim baš o svemu ni da pričam. Neke stvari želim onako sebično da čuvam za sebe. Naravno, on je bio jako duhovit čovek. Jeste. Kada te gleda u seriji, te tumačiš njega, ili imao neki duhoviti komentar? Mene je divno smo pričali, stvarno. On je pogledao i pozvao me. Ja još sam bio, pa sećam se, pred igranje neke predstave sam bio i kao vidim da me zove, znam zašto me zove, znam da će da pogleda. I rekao, moram se javim, šta da radim. Čekam me, 500 ljudi ovako. Ja moram se javim. Jedno smo pričali, rekao, šta da radim, se zaključu veće. Stvarno je tako bilo, jer me zanimalo šta, naravno, živ nisam bio dok me nije pozvao, on predivne stvari mi izgovorio i posle smo naravno i uživo razgovarali i prosto smo imali takav odnos. On je nekako, on nije bio nametljiv čovek, on tačno je znao kako sa merom da ti kaže neke stvari.
a da te ne poruši, da te ne zbuni. Imao je osjećaj za mlade glumce. Naprimjer, kad smo radili službenika prvu sezonu, kad smo mi zapravo upoznali, ja sam bio klinac, jel, po onim tvojim parametrima, 27 godina, tu sam negde bio, jel? Aha, a suštinski klinac. Način na koji on ne samo meni, nego svima nama, mladima, prilazio sa sugestijama nekim, ali ne kao da sad o nama govori šta bi trebalo, kako bi trebalo, nego kao samo je to tako da nekako, ajde da tematizujemo pa da vidimo. I poštuje čak i kada se ne složimo sa njim. I to je, mislim, to su sve neke stvari koje zapravo ulivaju jedno poštovanje i poverenje u tog čoveka da prosto znaš da ne manipuliše to, nego da je iskren u tom postupanju. I onda posle, kada je krenula priprema za Pad, ti naši razgovori pre toga i posle kada je odgledao seriju, naravno nismo samo mi pričali o tome, pričali smo inače o pozorištu i svašta i nekim njegovim dogodovštinama, svemu svačemu, mislim, prosto smo imali neke lepe trenutke, neke lepe razme, neke iskrene razme. Ja sam se slušao, jako često kažem, ja te slušao kao neko predavanje, on počne se smeje, on prosto tako i govorio. Tako da, eto, po svemu tome ću ga pamtiti, da. A uvala sam zagorčo život. To je umetnost, ali svi mislimo da je ovo ljubavna pesma, ovo nije ljubavna pesma, ovo je politička pesma, ovo je priča o vremenu, o jednoj zemlji Jugoslaviji koja je nestala u građanskom ratu, onda su nam se desile sankcije i negde 94. 5. bila je ova pesma i u spotu on priča telefonskom govornicom i mi tad nismo mogli da putujemo, nismo imali vize i bili smo zatočeni i ovo je pesma o tom vremenu, u stvari je... Da, univerzalna je, da. Ljubavna. Ljubavna je suštinski. Jeste. Da. Jeste. Ajmo, deca, ima pitanje. Ima Aleksandra još jedno pitanje? Ajde. Da li ste nekada u toku karijere osjećali prezasićenje od posla i od svega onoga što on sa sobom nosi? I ukoliko jeste, kako ste to prevazilazili? Jesam. I prosto, da. Ne nužno prezasićenje poslom, naravno umor, iscrpljenost, da, ili ovo jeste. Ovaj posao jeste jedno specifično trošenje. Ali nekako, nažalost, više mi se desio nekim ljudima predzasićenje. I nekim situacijama. I prosto pogode vas nekad neke stvari. Ne očekujete ih, ne razumete ih. Nije vam jasno zašto. I prosto kaže svi, o Bože, ono. Najbolje da odem da se povučem. Vidi koliko sam, molim te, koliko sam ja fina. Ja bi tebe sad svašta pitala posle ovoga. Evo, ajde, ajde, pitaj. Neću. Ajde. Neću. Ja sam spreman. Ne. Stvarno? Jesam. O tim ljudima? Ne. Neću, pa to ti kažem, neću. Aha, mislio sam da bi mi pitala... Ali za 5 godina kad te pozovem, onda ćemo sve tebe. Ma ne, ma kakvi. Ne, ne, prosto... Mislim, nema posla u kom se taj ljudski faktor ti se malo ne smuči. Ovim našim javnim poslovima. Svi mi u svojim poslovima, u kompanijama i tako dalje imamo te situacije. Jedno što su vaše interesantnije, se radi o imenima koje znaju svi. Ljudi su ljudi. Jednog dana, za 30, 40 godina, kad budeš davao intervju, možda čak meni, opet. Dobro, što ne. Da li će ipak biti jedan deo nečega što se dešavalo iza kulisa tvoje karijere i tvog života, o čemu nikada, nikada nećeš pričati? Verovatno da da. Verovatno da da. A šta, da se mnogo ne rastužimo ili... Da se ja mnogo ne rastužim. Da. Ja ipak želim da malo sačuvam ovaj... Ne želim sebe da podsjećam na neke stvari, ne želim... A pogotovo što kad se radi o nekim mojim, jel, intimnim, ličnim stvarima, ne želim uopšte da dođe u mogućnost da neko presuđe o tim stvarima. Nije bitno kada su se desili, šta su se desili, da li se desili, uopšte nije bitno. Ali nekako život na kraju se ispostavlja da je kao neka, što jeste, jel, škola. I onako imaš lekcije koje naučiš i imaš lekcije koje ponavljaš nekoliko puta. Ali ih valjda naučiš nekad u životu. I sve to na kraju krajeva jeste neki put. Naš put. Naš život, naš put, mi nekud idemo. I ja volim svoj život. Ja mu se radujem kako god nekada bio i ovakav i onakav. I ume da bude grozan, ume da bude i prelep.
I prosto ne kajem se što je takav. On me naučio mnogo toga. On je moj, takav kakav je. Ja ne želim drugi. Želim njega takvog kakav je. I sivog, niti skroz crnog, niti skroz belog, takvog sivog. Kakav jeste, želim da se i dalje borim sa njim, da idemo dalje, pa vidjet ćemo koliko, koliko ćemo trajati. Sviđa mi se odgovore. Dunja, mogu ajmo. Malo i ja da dođem ti, na red. Ti, brzinski pitanja, Dunja, curi popodne, polako moramo da završavamo emisiju. Ima ta jedna rečenica da muškarci ne plaču. I, nažalost, to je i dalje neka poruka koju indirektno ili direktno roditelji šalju i toj svojoj deci, i u ovom slučaju pričamo o dečacima. I šta se onda dešava kada odrastu i dalje imaju tu zabranu na emocije, potiskuju ili ih manifestuju kroz alkoholizam, kroz neka rizična ponašanja i prosto ostanu sami ili imaju te neke, da kažem, površne veze. Šta misliš, da li neko ko nije odrastao u izobilju bliskosti može da je stvori u odraslom dobu sa nekom osobom? Može. Može, samo mora da se radi na tome. Kako se radi? Pa prvo zato što, tako što shvatiš da, da to nemaš. I to je već korak ozbiljan. I onda počinješ već da misliš i da radiš na tome da to imaš. Pa grešiš, pa ne umeš, pa ovo, pa ono, pa je to teško, naravno, i sve to nije to sad kao, lagana bajka koja se desi. Ali je moguće. A ovo što muškarci ne plaču, pa mislim, šta? Šta? Ne znam šta bih rekao. Ja plačem. Pa ti nisi takav. Ne, da, ja plačem. Mislim, uhvatio sam ja iz sebe da isto taj princip radi kod mene i on je, naravno, usađivan. Na ovaj ili na onaj način, nažalost. Ali prosto, delimično sam ga se oslobodio i oslobodio sam se takvog tereta jednog da je to neverovatno. Nemam problem da pokažem emocije. Ja jesam introvert, viš kako sedim, kad čim je neko intimnije pitanje, ja se zglupčam ovde na stolici. Ali to je okej, to je isto. Tako ja reagujem na te stvari prosto. I delimično sam stidljiv i zatvoren i ne volim uvek da pričam o svemu. I prosto i to je okej, jel? Tako je. Ali nekako mislim da je potpuno, ne da je okej, nego da ima nečeg rasterećujućeg, lepog u tim suzama kad pustiš. Nekako i izbaciš to sve. A muško si i pre i posle toga. Tako je. I to stvarno ja ne razumem više. Ajde kao mogu da razumem. Ne mogu nikada da razumem, ali ajde tek danas ne mogu da razumem kako neko može da ima tu zabludu kao muškarci. Zaista mi je to onako. Pa onda živete neke polupane živote do kraja i onda misle kao to je muško što se pati. I onda shvatiš kao čekaj, ono, pred kraj si života. A znaš što si se patio? Pa ne znam. Kao bio sam muško, pa super. Zapiši u dnevnik. Bio sam muško, čitav život, sve sam drugo propustio. Ovako, ja mislim da si ti još malo... Imaš još neko pitanje? Pa mislim, ja imam uvek. Čekaj malo. Ovako, da sam ja psihoterapeut, ja bih puštala mojim gostima pesme lekovite. I ja mislim da Marić možda jeste još koji mesec introvertan čovek. Ali gotovo je. Pazi, ako si ti stavio na spisak Romaniju, pa ti si lepo na putu, dobro budeš ekstrovertan. Pa dobro, Romanija ipak gađa na nekoliko nivoa. I neće sedati ovako, već ovako. Samo meni da kažeš. I da te bije u srce stih, zar su mene one lagale ili da se kući vratiš ranije? Da se kući vratim ranije, ja ne znam zašto, ali tu nešto kod mene odradi na emociju. Da mi je da se kući vratim. Mislim, i to je meni bilo zanimljivo zašto ja na taj stih reagujem. Kao šta da se kući vratim ranije? Ali sam shvatio suštinski da ja malo tako kad se, kad sam u nekim ovim procesima snimanja i obavezama tako po nekoliko meseci, da ja zapravo nekako sve te neke meni bitne, bliske ljude nemam odnos zapravo sa njim, nekako on je kao na nekoj pauzi. Jel, ja se posetim potpuno ovome, to je nekako haos i nekako mene to da se kući vratim ranije zapravo jeste da se vratim tamo gde me ljudi poznaju, gde se osjećam voljeno, gde sam sigurno. Pa vidite da je ipak introvertna pesma. To je odlika introverta. Silu sam je prevao da bude introvertna. Ajde, još jedno pitanje. Pravimo, znači, miks psihoterapije i muzike. Ajde, ti pitanje, ja pesmu. Dobro, ako vas... Koju Marić voli. Insistirate. Na TikToku se sada pojavila ta neka tema i ja sad sama ne znam koliko ozbiljno da je shvatim, ali priča je to i nekoj muškoj energiji, ženskoj energiji. Kako muškarac mora da bude apsolutno u toj muškoj, žena u toj ženskoj, da to podrazumeva da on mora da bude taj koji donosi odluke, a ona da bude tu tako i sinke. A šta ti misliš,
da li veze u kojima je žena ta koja malo više doprinosi... Ja znam, to možda funkcioniše tako samo na TikToku. Ja kažem isto. Ja kažem isto. Da muškarac donosi odluke, a žena samo kao tu je uspjeh. Bože, samo na TikToku i to retko gde. Milan, odgovorio si na moje pitanje. Hvala ti. Hvala ti. Zašto voliš pesmu Ane Beku te treba vremena i vremena? Da zaboravim te ja. Svaki dan... Što ti recituje? Pa ne znam, volim. Šta? Neću da ti kažem. Dobro, dobro. A že pevate to? Vi znate to da pevate? Šta? Zašto voli žal? Da. A ovo je stvarno rešetanje. Ne žal, nego Anu Beku tu. Žal, za žal ću posle da ga pitamo da završimo emisiju. Sad još malo, sad je ko ode, napusti studio, imam emisiju. Jesi od onih koji u kopalni kada ide ova pesma, umjesto dva dana sećanja, ono, vičeš tri, četiri, pet dana sećanja? Pa pazite, svaki dan po dva dana. Da. Jesi, ono ko antibiotik. To je to. Dva dana dnevno. Za ovih... Sećanja. Preporučujemo. Toliko. Da. Za ovih 5-6 godina, svega što si snimio i tako dalje, da li postoji nešto što ti se desilo, a da se nisi tome nadao. Nekako meni sve ovo što se desilo, te velike uloge, sve to ono što sanjaš, što želiš, na čemu radiš, zbog čega se školuješ. Ali ima nešto u celoj toj priči što se desilo da možda nisi očekivao toliko nečega, toliko... Pa nisam, svašta nisam očekivao. Stvarno, ja nekako nisam od onih ljudi koji ima kao plan. Ja nikad nemam kao ono, kao što bi volao sad ovo da igram ili ne znam ovo. Mislim, ima nekih, na primjer, ne znam, drama koje su mi zanimljive, koje volim, koje bih možda potencijalno volio, ali nikada to nisam kao postavio, e, to mi je cilj, kao da igram, ne znam, Hamleta ili ne znam, nešto, super. Meni je nekako zanimljivije taj odnos u kom ja puštam nekako da vidim kako ljudi i mene doživljavaju, nekako, i onda mi iznenade, kao što me ovo iznenadilo, na primjer, sa Tomom, u životu, pa kako bih mogao ikad da ja pomislim ću ja igrati Tomu. Znači, nisam talent za pevanje. Drugo, ne ličimo ništa. Mislim, u kom to univerzumu bi ja zamislio pre toga da kažem, jo, što bi bilo dobro da ja baš igram to. Nema šanse, nego se to stvarno me iznenadilo. I sve što se desilo, a sad opet se vraćam na Tomu, ali sve što se desilo stvarno sa tim filmom, pa jeste mi iznenadilo. Ja ništa nisam znao. Ja sam otišao na taj casting, mi smo se tamo, tada smo se, ne znam, Dragan i ja i upoznali. Na tom casting. Ne, nismo se ni poznavali ranije. I ja sam odradio te casting, okej, nisam ni znao šta da očekujem, ja sam se naravno pripremio kao za svaki drugi casting, kako se pripremam. I prosto kad sam dobio ulogu, ja sam tek onda uplašio, ja sam zvonio, jo, majko, šta sad? E, sad, izvolite. Sad, znao si da ideš na casting, sad izvoli. Znaš da uvek na kraju svake emisije, to ste pitali i prošli put, ako imaš neku vezu na RTS-u, zamoli ih da pustimo ovaj emisiju, da to čuju. Trenutak najveće sreće, poslednjih 5-6 godina. Posljednjih 5-6 godina, sad si već, bilo je trenutaka, bilo je u celom onom haosu, bilo je nekih predivnih, prelepih trenutaka i mnogo je više bilo tih lepih trenutaka. Bilo? Da. Pa dobro, bit će ih, nemoj sad, nemoj tako bilo, kada sam rekao što pogrešno. Dobro, a u svim tim u 5 godina ti filmove, te radosti, te sreće, te muzike i tako dalje, ovo je bilo lepo i privatnih trenutaka. Bilo je. Dobro, bilo je. Ne, ali stvarno, nekako mogu da kažem stvarno da u ovoj posliji 5-6 godina, naravno, to je sad uvek balans postoji, jel? Bilo je i ekstremnih onako dubioza, ali je stvarno bilo i nekih. A je li bilo, bude sreća i radost i sve ti je lepo i život ti je lep i emocije su ti na mestu, a opet da se osjećaš nekako prazno. Kad uđeš u kuću iz te buke i radosti i muzike i pesma, to je bi nešto prazno. A znaš kada je to bilo? To je bilo samo situacija kad sam vidio, ali to je isto retko se desilo, nekako da ljudi percipiraju me potpuno pogrešno. To se nekada desi. I fascinirani su potencijalno nečim što ja nisam. I onda vas to zapravo nekako ispoštuješ to, ali to te ne napuni. Ali dobro, to je stvarno isto se retko desi. Ali prosto nekako ljudi ističu, naravno, u tom našem poslu je nezgodno, ljudi ističu utisak preko uloga koje ja igram. Zato te i pitam. I onda nekako prilaze tome iz odnosa sa ulogom, ne prema meni. I onda je to okej isto, ali eto to. Trenutak tuge? Bila je razočaranje. Da, neke gluposti. Dobro.
iza nas i preživjeli smo, idemo dalje. Dobro. I ima još jedno pitanje, ja ću ga postaviti, on će da napusti studio, ali pitam svakog gosta časna reč. Svakog gosta. Je li to sad neko intimno pitanje? I najlepše pitanje. Ja najviše volim odgovor na ta pitanja. Desi se do zore najlepše ljubio ono svitanje i ti se ljubiš. Gde je bilo? Beograd, Grčka, Maldivi, Amerika, Španija. Evo samo to. Samo to? Samo to. Dobro, čuti da je samo to. Znam, ali neću da kažem. Dobro. A ljubiš se u zore? Sad će ta blidi kao Marić se ljubi do zore. Ljubi se do zore. Je bilo u Beogradu? Ili ne, neko negde... Pa bilo je i u Beogradu. Daj neku fancy destinaciju. Neću. Nećeš da kažem. A, onda bi otkrili po turističkim agencijama šta kao, a, nećemo to. Ne samo to. Nećemo. Prosto, ne, kako je, šta kažem, kao, šta Maldivi, šta, dobro, nisam bio nikad na Maldivima, tako da moram da se ogradim, stvarno nisam bio, ali što fancy, meni je Beograd fancy destinacija. Šta te briga, na kojoj si destinacija ako ti je dobro dok se ljubiš? To sam htjela da čujem. Ko da znaš gde si. Hvala Mariću. Ko da znaš gde si u tom trenutku. A šta voliš Šabana i Žal? Kako? Žal i Šabana, to je, to si izabrao za kraj. Dobro, moram da napravim neki balans, mada sam sve teškaši izabrao, stvarno sam sve malo prerazmišljao, šta mi biš, da mi smo za nešto malo laganije, nego sve onako dubioza, teška. Ali dobro, šta, neka gađa gde treba da gađa, pa i taj žal. Tako, mnogo ti hvala, predivno si. Hvala, i meni je predivno biti. Hvala ekipi, poštovani gledalci, znam da ste uživali, vidimo se naredno negde, 16:30, televizije Blic. Hvala. Svi koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se.